se sećaš tvoje navodne reality trudnoće s njim još davno? Čovjek je tvoja majka se oglašavala. Oprostite mi moju ružnu prošlost. Kao ono, kao ne stidim se, ali me sramota. Znaš, kao, joj, deca smo bili, deca, klinci. Ono, u reality imali smo oboje po 21 godinu. Mislim, ja sam imam 32. Užas. Leto godine. Da, ovaj, da. Znači, šala je bila, ali tako, čisto ono? Pa nije bila šala, ali bila je glupost, razumeš. Ali ono, jesam bila zaljubljena u Nenada. Jer, znaš kako... Pa što je dete sad imalo godine, stvarno bi? Imalo bi je 10 godina. Treći razred. Jo, Bože, čemu ti razmišljaš, ja ne razmišljam o tome. Viš kako moj mozak radi, ne znam šta je. Viš, rešio sam da te udam, da ti nađemo nekog dobrog frajera. Molim te, ne udaj me, ne pravi mi ništa, ne pravi mi spektakl od života, meni je spektakl svaki dan. Kako ste reagovali kada ste saznali to što mu se dogodilo na Tajlandu? Bilo mi mnogo teško, a u celu matematiku to nije bilo ništa. Da. Ulovili ga da vozi pijan motor, nije u pitanju bila nije u pitanju. Držali ga tamo, na kraj ga kaznili 20-30 eura i pustili ga, ali više ne sme da ide. Nije bilo tamo ništa strašno, ali bio mesec i kusur. Nije malo, čuli ste se posle toga i šta vam je rekao kada ste se čuli preko telefona? Došlo do moj, pa šta je kaže, bilo je interesantno, 50 i spavio na betonu. Evo, dobro je. Vidim da radiš cijelo jutro, od sedam je. Od šest radimo, od šest do sedam radimo, da. E, stvarno, znači, kako si se pokazao u realitiju, takav si, Ivani, vrijedan. Nema da odmaraš. Evo. Čuješ me dobro sada, čuješ me? Da, nešto prekida, sad te čujem. Aha, kakav si bio u realitiju vrijedan i sad si isti takav. Nema zajbancije, radi rad, red, disciplina. Naravno, vidi jedno... Puto trening i to je to. Vidim, treninga puno ima. Nema, dva put nema. Neka ne. Petak. Bravo, jedno pitanje, molim te, evo, prvo si ti malo uzbudio ovo kad si rekao da je Anđela, onaj, slatka, je to ozbiljno mislio ili je to mala udica, šta bi to? Pa rekao sam da je mi najljepša tamo i to bi stvarno mislim. Naravno. Naravno, i kako si to rekao, ona je odmah ovoga gasto su crveni dala, nema tu zezanci. Dobro je, Anđelica, mislim, ne poznamo se kada bi se pozdali, bilo bi svašta. Bilo bi svašta, naravno. Nego imamo jedno pitanje, evo ovaj Terza, molim te. On je ušao, ti si njega upoznao i sve, znaš, ostavio je, evo, Milicu zbog Sofije. Kako misliš to trudnu ženu kad je tako ostavio? Jel misliš li da je to vrijedno ti situacija? A ne znam, to je čudna situacija, jer sam bio pričao na tu temu. Ja ne znam zašto on uopće ulazio, znači ona bila trudna, bili su obazvoje unutra, znaju kakva je unutra situacija i stvarno ne znam šta bi rekao. Nije normalno to baš, i uopće da je ušao nakon što ona bila trudna. Da, još se radovao, palio, ono, evo, kad je saznao pol djeteta i vidi sad ovo. Ti ako uđeš, bil mu šta rekao? Neće ja ući. Jel, ne misliš, iako nude neke pare velike, odlučio si... Pa za velike pare bi, ali ovako da bušao tu bez veze nešto... Naravno, ne bi više da gubiš svoje dragocijeno vrijeme, valja te rati zgrade. Ali eto, ako uđe Anđel, ima da srce stane, a? A bit će sreći. Eto, bilo nam je drago što smo se čuli, samo guraj. Dalje, zove li Maja, ništa, digla ruke, jel? Ne. Ja s Majom završio, normalno, možda se završam, bio je to. Ma ti vidiš, ti sa svima sve u životu normalno, fino završiš, to je nekako, Bog ti je dao smiraj. Da, baš tako. To je najvažnije, bilo nam je drago što smo se čuli i veliki pozdrav. Ništa, vama pozdrav. Pozdrav, čao. Tara kaže, sutra idem na piće sa suvlasnikom hotela. A to je onaj hotel što sam ti rekla da je pogrešila lokaciju. Aha. Možda dobijemo i snimke sa kamera, znači. Ti rada pa malo tetovo.
Šta misliš, Ani, o tebi priča sve najlepše, ništa, sve najlepše mislim o njoj. O O, kome? kaže, o Ani, kaže, u tetovu uživaš sve šipci mafijaši. Bože, dragi, pa nisam ja nacista. O, nacionalizam. Jesi videla kako Terza peva Ti si ćerko, tatin sin? Ne, ja se ne sjećam da on se seća da ima dete uopšte. Iskreno. Ne znam za to. Ne znam za to, ali želim im sve najbolje. Naravno, bre, da su živi i zdravi. Što srećni da budu. Ako Terza bude srećan, bit će njegova čerka srećna, će uvek vidjeti svog tatu koji je srećan. Tako da zašto bi, kako se zove, Milica kvarila njegovu sreću? Ko Ne, zna? naravno. Uveri, kako kaže Sofija, ona neće se zauzeti. Mene. Ja sam s Kosova, podržavam te patriota, šta tražila u tetova? Nemam ja pojma, druže, ljudi, brate, šta? Videla je Bolivu. Ajmo još dve ruže, to me zanima. Peva za reality čovek. Šta peva, bre? Njeno baj t šupak, ma nemoj tako. Pa kada i falavo ruža, brate, falavo ruža, brate. Da. Ne, uj, ispunio sam target, ide gaz. Šta ne, a šalim se, bre. Uj, imam puta dva, šta je ovo, je? Šta već trenutno o Teodori bebici? Pa, brate, o Teodora koja je tamo kao ova plastična biljka u ovoj vazni, brate, saksi, žardinjeri, brate. Kaže njemu zaplakati ko meni da se upiški, bukvalno. Bukvalno, da. Taj nema gram mozga. Molim te, Nails, nemoj tako da pričaš Terzi u mom lajvu. I te molim. Pa kad daj mi poslao krompira dva. Šta misliš o Rastu, Rastu na Rastu, majku? mislim se najbolji, on mi je drugar. Mene su se pitali sad. Brate, danas sam baš pričao, danas Penko sam moja, pričao. kad su pustili na radio za Mićinu unuku. Ma šta, joj, on, brate, peva, brate. A kao? Neka uživaju. Samo neka uživaju. Jeste Hvala. videli kako je A ne, kleknuo? kasno se sam. Debre kleknuo, druže. Vidao sam da ih moli nešto, ali ti da je kleknuo. Licomara, dobro, nešto mi je lice vrena. Radila je tretman lica, mnogo se nervira. Nails, mnogo se nervira. Nails by P. Mnogo se nervira. Pa je morala da je tretman lica. Zašto nisi u crnini, Milice? Kako gledamo na situaciju, gasno se nervira. Ma koga bole brige, breba. Anđela tvrdi faza, glumi ludilo jako i to je to. Da. Ne znam što on peva, ti si ćerka, tata i sin, on nema dete. Barbara je samo Milicina. Tačno Tako je, tako. bre. Tačno tako. Niti će imati osjećaj. Niti mu treba. E, odigrao. Znači, gde se postavlja? Evo mi je Tarica, slatkica. Tarica. Gde se postavlja pitanja, sad Tara će da pitanje mi sazna gledalca? sve u tetovu. Lavka, ja kad čujem Nails, nije mi dobro, brate, pošto ovo je moja bivša supruga, je radila nokte i onda kad čujem Nails. Dobro, ali ti si dobar sa svojom bivšom suprugom. Naravno sam dobro. Znam ja da si ti dobar. Ko ti je favorit, pitaju nas. Po meni Gastus pa Kadrić, vet. Še že mi se dobro, gleda, ništa ne kaže. Meni je Kadrić. Opušteno, naravno. Ja ne razumem što ljudi u kući podržavaju Terzu i Sofiju, a drugi uništavaju. Pa dobro. Evo samo, na primjer, zanima. Vidiš, ja sam pričao, ja nisam ni znao da je... Jesi ti znala da je Mići trudna čerka? Ne. E, aj, sveće kad sam ja prvi put rekao, zamisli da je volio bi Miću da pitan kako bi on gledao, kako bi podržao, da li bi podržao ljubav, da mu je Sara trudna i da gleda svog zeta, A da, dobro, to je Mića, brate, lik. On se lepoče. To On je nije za Mića, jedno nije to samo da. Mića, brate. Ja sam ono sa Milićinog profila. Ko? Ne znam. Šta je pisao? Ane, Ane, Gigi. Nemam pojma šta je to. Ja kažem, mrvica, ja češ, ma da, video sam, čuo sam. Šta misliš, Anedi? Pa ja mislim, ono, pi, to mislim, fujčina. To mislim, Anedi. Šta da radi ako ne leži, ne razumem. Kaže, ja mislim da mu čerka nije ni udata. Pa dobro. Tarice, kad ćeš da mi vidiš ono što sam ti rekla da mi vidiš? To me zanima. Slepac jedan, a ja mu se udala čerka. Pa nije, udaće se, što je problem? Možda i jeste, brate. Ne znam. Ali vidiš, nije, kako ti kažem,
kad je bio na toj proslavi, znaš, nije bio, neko je bio sam tunjar, kao da, brate, nešto tu nije okej, okay, brate. Kao da je ona možda dobila dete s nekim likom s kim nije htela. Ne, lupe. Ne, ne znam. Ne znam, brate. Ja, slušaj što mi Tara kaže. Kaže, sutra idem na piće sa suvlasnikom hotela. A to je onaj hotel što sam ti rekla da je pogrešila lokaciju. Aha. Možda dobijemo i snimke sa kamera, nače, Tara, kunim se. Kaže da nije crnac neki, pa ne znam, u Kanadi je, u Kanadi je. Možda je sa ženom. Ili umreći od smeha, kunim ti se. A ne znam, kažem, uopšte mi nije bio nekako ono, kao, ne znam, hvala ne. Znači, kada on nije znao da moja čerka trudna, tako se ponašao, pa bukvalno. A Miće što kaže, to, kao da je dao go, brate, Srbija dala go, brate, protiv, ne znam, Španije. Kriminal. Evo, Tara, svi se uzdaju ovde u tebe. Hit. Najjače. Najjače, komenti se. Umiranje od smeha. Hvala, ceco. A, lagani me da sam se recepao. Ceci. Hoćeš ulaziti u zadrugu? Neću ulaziti. Tarica. Evo, Tara ti je poslala maglu, brate. U, Tara, nemaš potrebe, onda šalješ maglu. Ja već imam maglu ispred očiju. Čekaj, čekaj, menci, ama kaka menci. Tara, šuri bik. Ne još. Oto radi sprika, šurim bik. Jo, ja čekam dugo. Za Megidi, to su moja braća, dobro, iza džale. Umreću od smeha tad.